Pa sneg je intenzivno i počeo da pada jutros od 5 sati na teritoriji grada Beograda, međutim zahvaćen je i širi deo zapadne Srbije kao i cele Vojvodine. Naše su ekipe spremno dočekale ovaj snežni talas, tako da je trenutno angažovano negde oko 424 vozila snegočistača, negde 186 građevinskih mašina i preko 1750 radnika je angažovano na raščišćavanju puteva na celoj teritoriji Republike Srbije. Svugde se odvija saobraćaj normalno, u brdsko-planinskim predelima malo otežano, međutim svi su putevi prohodni. Snega ima do 5 cm u raskvašenom stanju na brdsko-planinskim putevima, dok je u nižim delovima svi su kolovozi čisti i kolovozi su crni. Danas u popodnevnim satima ova snežna padavina će biti smirenija, odnosno očekuje se prestanak snega, dok za Božić i za vikend očekujemo nove snežne padavine, tako da ćemo se mi organizovati da taj posao uredno i kvalitetno odradimo. Mi ćemo povećati stepen angažovanja u narednom periodu, tako da ćemo videti, pratit ćemo situaciju, postićemo maksimalne kapacitete kako bismo posao završili.